Ćao narode, danas spremamo calzone picu ili kako mi kažemo preklopljena pizza. Nemojte da zaboravite subscribe za mene, to mi je jako bitno, kao što već svi znamo. Ja ne želim sad da vas davim, tako da odmah idemo na tu pripremu. Vidimo se. Sastojci za pripremu testa su na stolu, znači ovdje ćemo koristiti kvasac u koji ćemo uliti vode i onda ćemo ga direktno, nakon kad ga rastopimo, ubacit ćemo u ovu našu smesu. Dodajemo naravno ulje po želji koje hoćete, soli i ovdje smo odveli još malo brašna dok budemo to mesili, da lepo umesimo. Tako da ako niste gledali kako ja to pravim testo, to je bilo pre par dana, pogledajte ovdje, tako da nadam se da će vam se dopasti, idemo na posao. Testo smo umesili, stavit ćemo ga u posudu i preklopit ćemo onako krpom ili folijom. Svejedno je. Naravno, ovo testo bi bilo poželjno da stoji 24 časa, ali pošto mi nemamo trenutno vremena, nama će stajati sat vremena, ali dobro, to je opet isto ok, neće biti ništa. Mislim, naravno, bolje je opet kad, kao što sam rekla, stoji cijelu noć. I idemo da čekamo ovo testo da odradi svoje i da ga razvlačimo i da vidite cijel postupak kako se dalje pravi. Testo je odstojalo, mi ćemo ga sada izvaditi i podelit ćemo ga na 3 dela. Može preko malo. Tri dela. Ovoga puta ćemo koristiti oklagiju da bi dobili, znači da bi bilo onako što tanja. Tako da preporučujem da oklagijate. Priprema za nadev, pelat, osušeni bosiljak, beli luk i malo maslinovog ulja. Koristimo pršutu, to će dati onako baš lep, bogat ukus, mozzarella sir i malo rukole. Ovo će Ninja da nam obavi, on je najbolji u tome, tako da idemo na posao.